Ćao svima. Malo smo obogatili ponudu klasičnih gitara, ozvučenih klasičnih gitara. Mislim da je ponuda tih gitara u gradu od uvek bila relativno tanka i relativno slaba u odnosu na akustičanost, na vestri gitare, ozvučene ili neozvučene. Dosta ljudi traži te gitare jer se koriste po klubovima i za neke akustične varijante, akustične svirke, pa čak i za veće bine, normalno zavisi od kvaliteta instrumenta. Mi smo obogatili našu ponudu sa Admira instrumentima. Imamo jednu gitaru koja je Sara model, Electric. Ona je kineske proizvodnje, dok su druga dva, odnosno tri modela zajedno sa njim koje ja držim, su modeli koji se proizvode u Španiji. Ovo je konkretno Juanita, Malaga i ovo je najbolji instrument, Virtuoso, zaista jedan neverovatan instrument, to je u svakom pogledu opremljen Fishman elektronikom, osim piezo pick-upa u integrisanom kobilicu, ima i kondenzatorski mikrofon. Malo ćemo čuti kako to zvuči.